I pozdrav ljudi, vi gledate Sergej Full TV. Ljudi, danas ćemo igrati još jednu epizodu Agario. Ovo je druga epizoda za danas. Igrat ćemo u Dark modu. Evo da ja ovo iksiram i kretnemo. Idemo. I izvinjavam se sad za početak što se nije lepo čulo. Nisam vidio da su mi smanjene, da mi je smanjen zvuk na slušalicama. Sad možemo da nastavimo. Znači igramo u Dark modu. Ne. Čekaj. Idemo. Ne, u gužu, dobro je. Izvukao sam se za dlaku. Ne, gotovo sam. Ne verujem. Au bre, koliko ih ima. Ne, beži. Moj debre. Koji je ovaj Makedonija, Skoplje, drugo mjesto? Puf, ako je on drugo mjesto, koje je onda prvo mjesto? Ovaj Mars se raspao na 3 dela, 4 dela. Turska. Beži. Joj, dođi ti. Ništa. Dobro je, imamo barem 50 skor. Sada moramo... Sada je ipak mnogo lakše nego na početku. Ali dalje preti opasnost. Beži, ovdje će biti gluposti. Vidim. Ne, Makedonija, Skoplje. Prvo mjesto je Makedonija, Skoplje sad. To. Imamo 100 skor. Jo, ne. Ovo je baš... Dobro je poenta kao. A taman sam krenuo i uvalim se u gužvu, idi bre. Nemoj da... Nervira me ovako na početku, ide mnogo brzo pa ne možeš da kontroliš praktično. Či nemam pojma gdje ide. Či ne mogu kontrolišem koliko je brz. Majte bre, samo pičiti u stranu. Ne moram ni da skupljam ništa. Hoće ovaj sir da me ulovi. Ne, to. Ne. A ne mogu da verujem. Ajmo da probamo ovako. Dobra je fora. Polakše je ovako kad je sve u belu. I sve jedno sam izgubio. Majde bre, koliko je ovo brzo na početku. Inače, kada se uključi samo ujvičnjak, 5. put da sam izgubio u roku 4 minuta. Znači šta mi je danas, nemam pojma. Vidjet ću, ako ovako nastavljam, napravit ću klip. Kako se zove? Najgluplji promašaj u roku od 5 minuta. Najveće greške u roku od 5 minuta. To ima da napravim klip ako se ovako nastavi. Či ne znam šta... Ne. Ajde, izvući ću se ovdje. Nema frke. Inače, teo sam da kažem, kada se uzme samo ono, bez boje klikne se onaj mod i ništa se više ne uzme, ne vidi se ni ove kuglice. Znači u belom, sve u belom.
i kuglice bele pa nekada ono nestanu kao i jedva se vide kao senka neka. U beloj boji naravno. Znači, zbog toga je mnogo zeznuto. Joj, dođi! Ne, dođi! Joj, ne! Ajde, gdje je bre? Hoću da pojedem one. Spojio se. Gdje sam krenuo? To bi bilo to. Hvala što ste gledali ovaj video. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!